Na internacionalnom Joakim Festu, koji se od 2006. godine održava u Kragujevcu, bit će izvedeno 6 predstava i prikazan snimak predstave iz Makedonije. I pored zahtjevne organizacije zbog pandemije koronavirusa, festival ostaje dosledan prvobitnoj ideji da se odabirom kvalitetnih predstava kragujevačkoj publici pruže informacije i omogući uvid u nove pozorišne tokove. Slogan 16. Joakim Interfesta je Život posle. Mi već godinu i po dana planiramo nekakav život posle korone i on nikako da se dogodi. Znači, mi još uvek čekamo taj neki život posle. S obzirom na to da sam ja ove godine izabrala predstave sa prostora XU, život posle je vezan i za činjenicu da je tačno 30 godina od kad je naša zajednička država, od kad se raspala, znači to, 1991. godine. Život posle označava mnogo toga, između ostalog da se posle nekakvog događaja, bilo da je u pitanju nekakav traumatičan događaj ili divan događaj, recimo rođenje, nekako merimo život od tog nekog trenutka pre i posle. I mislim da upravo na ovim prostorima stalno postoji to, ne znam ako se sećate, naše babi i dede su pričale pre tog rata, posle tog rata, posle ovog događaja, pre i tako. Činilo mi se da život posle je afirmativan, život posle govori o tome da se život nastavlja, da posle svega uvek ima nekakav život. Koliko god mi strahovali od novih tehnologija koje nas dehumanizuju, koliko strahovali od eksploatacije, besparice, siromaštva, svega onoga u čemu živimo, a što nije, što ni u kom smislu ne afirmiše život, ipak se nekakav život posle nastavlja. Pa će i posle ove korone, šta god da dođe, neki život se nastavlja. Eto, to je negde naš, čak i na plakatu je crvenim, to smo namerno, dizajnerka Milena Vučković i ja, kad smo dogovarale kako će izgledati plakat, rekla sam taj crveni neka izlazi iz formata, život se uvek nastavlja, znači život posle znači da života posle ima. Eto, to bi bio odgovor na vaše pitanje. Čime ste se vodili pri selekciji ovogodišnjih predstava koje ćemo gledati na Joakim Festu? Ja moram da kažem nešto, jako smo ograničeni u izboru kad su festivali u pitanju, posebno ovi na jesen. Znači, mi ne znamo kakva će biti situacija sa COVID-19 i kakve će mere biti na snazi i u zemlji, ali i u drugim zemljama. Jer možda kod nas, možda u Kragujevcu bude mnogo bolja situacija nego što je recimo u Sloveniji i da oni imaju zabranu da ne mogu da dođu i da igraju. Znači, to su neke okolnosti u kome je jako teško praviti selekciju. S druge strane, veliki broj predstava nije igrao. Da biste pravili izbor, vi morate da imate nekakvu produkciju. Tako da, u odnosu na ta ograničenja, ja sam napravila selekciju koja i u nekim uslovima može, da znači tim nekim pandemijskim uslovima ili kako to zovu, nova stvarnost, određeni broj predstava može da se igra, ali nisam mogla samo da mi tehnički uslovi budu jedini kriterijum. Želeći da se bavim temom život posle, želela sam da skeniram teme na ovom prostoru nekada zajedničke države i da vidim pre svega da dovedem neke mlade autore koji sada stvaraju u pozorištu. Tako da mi iz Slovenije imamo dve zaista mlade autorke kojima je to neka od prvih predstava. To je Prešernovo gledalište iz Kranja i dolaze sa predstavom Naš magacin. Imamo predstavu mladi Filip Brujić, odavde završio FDU, nagrađivan i na Sterinom pozorju, ima Mihizovu nagradu. Njegov roman Bludni dani Kuratog Džonija je dramatizovan i rađen u Novosadskom pozorištu. Imamo Ninu Planjevac, koja ja mislim da je ovo prva profesionalna predstava u instituciji, u profesionalnom pozorištu, čiji je tekst rađen u Narodnom teatru u Skoplju. Marija Nećak je režirao. Znači, imamo tako te mlade autore, Maja Pelević, Nikola Zavišić, i da ih ne nabrem, ali imamo, pardon, i afirmisane reditelji, dobro poznate kragujevačkoj publici, kao što su Selma Spahić, kao što je Pozorište iz Zenice, kao što je Martin Kočovski, kao što je Boris Liješević. Tako da, mislim da nisam izneverila neku tradiciju što se selekcija tiče u dosadašnjim izdanjima Joakim Festa.
Jednu predstavu ćemo gledati na platnu koja je snimljena. Yes. Da, kako će publika to doživjeti, da li će dobiti pravi utisak te predstave? Da. Ne znam, to ćemo da vidimo kako će publika reagovati. Ja očekujem da dobar deo mog pozorišnog sveta možda i negoduje, ali radi se o jako posebnoj predstavi. Naime, Makedonski narodni teatar iz Bitole nije radio 8 meseci, onda su počeli da rade i Konji ubijaju zrne, Martin Kočovski je počeo da radi predstavu i opet su u toku, ja mislim negde na pola predstave, ponovo je sve bilo zatvoreno u Makedoniji. I oni su napravili online premijeru. Martin Kočovski je jedan vrlo inteligentan i dramatuški vešt reditelj, njegova je dramatizacija Mekojevog romana. On je uspeo da u toj online premijeri, tom snimku, osim onoga što se dešava na sceni, kontekstualizuje situaciju u kojoj oni izvode predstavu. To se vidi tehnika koja mora da drži određenu distancu. Čak su i neke scene pravljene tako da glumci imaju distancu na sceni dok igraju. Vidi se prazno gledalište, scenografija koja izlazi iz gledalište. I ono što je najznačajnije u tom snimku, što je on koliko je sjajan u tom rediteljskom rešenju same teme, obrade teme, on je jedan značajan dokumentarni, jedno dokumentarno svedočenje trenutka, to je neka vrsta pobune pozorišta, koje pravi predstavu onda kad im je oduzeto pravo na rad. Ja mislim, ja sam 2 puta gledala snimak, meni je krajnje uzbudljiv, prvo sama predstava je zanimljiva. Nadam se da će publici biti zanimljivo, sad kako će reagovati, znate, mi to nikad ne znamo. Za 9 festivalskih dana publika će imati priliku da pogleda predstave pozorišta iz Slovenije, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije i Srbije. Predstave će se igrati na velikoj sceni Knjaževsko-srpskog teatra uz poštovanje propisanih protivepidemijskih mera. Pošto u jednom trenutku popustilo kad smo mi počeli to da spremamo, pa se onda u jednom trenutku malo to čitava situacija zategla, ali mi se ponašamo kao da se ništa ne dešava. Čekamo da vidimo, nadamo se da se neće nešto drastično promeniti i ponašamo se u skladu sa tim. Tako, ako budu nekih rigoroznih mera, onda ćemo to i poštovati, ali ako se samo nadamo bolje. Predstave na ovogodišnjem Joakim Festu ocenjivaće žiri u sastavu Nada Kokotović, rediteljka, Jasmina Dimitrijević, glumica i Radmila Petrović, pesnikinja.